Rec, onda snima. Snima. Ja ću sve ostati odam ti volati, neko si stvar. Mora li? Rekao bi stvar stvar. Ja rekao, ja ću vas bolati, zato je ti zbog. Neka ja ću vas. Odmah treba opet. Pa jesam, ali evo sad nisam nemam vremena. Ja ne bih vrlo. Ja ću ne izreći reći šta će ti dogoditi. Jer ti ništa pravo hoće reći, ti je kad Ati bude reći. Ovdje da vidim. A ja kupio i greše od Liverpoola sam kupio. Nisam na to htjeli. Ko navija za Liverpool? Ja još sam Chelsea navija. Ješ tamo tu vi. Mi za Chelsea navija, ale? To još gore. Ej, je. Ej. Je tak, da ne bi navijali za... Anita! Bayern mi. Manchester. Na karta Manchester. Lyon. Danas ti gledao tako. Naravno. To! Ovo ga momka mi snimi. Za Facebook. Evo mamice. Mahni malo. Ovo snima. O je. To ono što je ful rada. Jesi našao onoga? Čekiraj. Welcome. Ja, obuvene. Veš? Pa ne bi bilo to. Da kupačima. Ne. Kuhna valjda. Jedna soba. Druga soba. TV. Klešenik. Kupa travu s ove strane žar.